Svakog dana kad ustanem, ja prvo pomislim šta ću da pevam. Radmila Bakočević u Kragujevcu. To je takmičenje za mene izuzetno važno iz tog razloga što mi je lično naša diva uručila medalju. I za mene je to najveći gest tokom svog školovanja i rada i truda. Zatim takmičenje u Kijevu zato što sam to osvojio prvu nagradu u operskoj kategoriji, a to je u stvari kategorija akademski glas. Opersko pevanje je mnogo teže i zahteva mnogo više truda nego pop pevanje. Naprimer, za neku ariju meni je potrebno mesec dana da bih je usavršio kako treba, dok za neku pesmu koja je pop, naprimer, treba mi tipa nedelju dana. Tu sam se malo probao u nekom drugačijem žanru, tu sam već mešao i pop i operu. I ono što sam uradio u Rumuniji, to sam sad teo i na Siciliji, i uzeo sam Caruso, s tim što sam pevao pomešanu verziju Josha Grobana i Lare Fabian, i tu sam osvojio drugu nagradu. Ja sam zavolao to pevanje zahvaljujući moje profesorki Suzani Dašić, i koja predano radi sa mnom svakog dana, i za pevača je jako bitno raditi sa njima svakog dana, jer jedna osoba je rekla, prvi dan ne pevaš, ne čuju komšije, drugi dan ne čuju publika, a treći dan svi čuju da nisi spreman i čuju da je sve otišlo u vazduh. A što se tiče uzora i motivacije, pa pre svega ljubav prema pevanju. Bio je i povučen, i ja veliki uspeh vidim u svom radu, baš sa Petrom, jer smo dosta radili na to samopouzdanju i da on osvesti tu, taj svoj talenat. Da postane svestan svojih kvaliteta i da svojim radom postigne ono što je postigao, a može još. Ja se nadam jednog dana, ako ne bude odustao i ne znam kakve će životne vode da mu budu, ali da ga vidim na nekim velikim scenama. Volila bi da budem u prvom redu da ga gledam. Pre svega, gospođa Zorica Ninković, koja me je i otkrila tadašnje, kada je bila tadašnja frankofonija, jer ona je otkrila da ja imam taj neki bel canto glas. Ona je tako to nazvala. Viktorija Pavlica, koja isto radi sa mnom pop. Recimo, ona je počela nedavno sa mnom da radi i još više mi unela tu neku želju da se bavim ovim poslom. I naravno, roditelji, prijatelji, drugari iz odeljenja, profesori. Profesori imaju jako veliko razumevanje kad sam, recimo, odsutan iz škole.
Pa znate, ljudi koji su onako poprilično genijalni, isto tako poprilično ponekada ne znaju dobro da funkcionišu u društvu zato što umeju biti zadrati oko svojih nekih ličnih zanimanja, što je i razumljivo, zar ne, ali opet posledica svega toga može biti da ih njihovo okruženje baš ne prihvata zato što oni gaje neki animozitet prema istom. A Petar je, neću da kažem, upravo suprotno od svega toga, on jeste genijalan i poprilično inspirativan i nije zadrat, što je najbitnije. Baš zbog toga imamo taj neki jaki, dobar i solidan prijateljski odnos. Ja bih volao da vidim sebe na velikim scenama, e sad koliko je to moguće, nadam se, ja ću se truditi da to i ostvarim. Pa vidim sebe što se tiče studija u muzičkoj akademiji, jer to mi je i plan posle završene gimnazije da upišem muzičku akademiju. Ja bih najviše volao da odem u inostranstvo, da tamo živim, da se ostvarim kao umetnik i da pravim, da će Bog jednog dana i svoje pesme. Ali pevanje, stavljam tačku na pevanje, verovatno pevanje. Il le fut sur le tronc des cathédrales, le mort des barbares, des deux portes de la mer, c'est entre ces païens, ces banales, la peine de ce monde, et pas même l'en ami. Merci beaucoup.